Pa on je imao neku promociju opreme. I tad je bio u Parizu i bio je u našoj hali. Znaš, kao ako hoćete da upoznate Jordana, znaš, kao može, ne znam, pred našeg treninga ovo. U trenerci je bio Jordankama. Duše, niži od mene, znaš, ja sam ga zamišljio malo viši. I sad ja kad se pozdravio s njim, ja kažem, znaš, kao ja sam, kao dakle si ti, ja kažem, ja sam iz Beograda, iz Srbije. Ono, na brzaka, kao moraš dođeš u Srbiju. Kaže, Srbije, kao znam dobri igrači iz Srbije, kao imate dobrih igrača u Srbiji. A znam kad smo se ono kao pozdravili, znači prsti mi češu ono laka. To nikad drugi, da. Pa ne, majke mi. Se osjeća ta aura oko njega i... Da. Pa mislim, da, meni je tako izgledalo. Kad vidiš Jordana.